Veliki dan za toplanu značajan jubilej, 50 godina postojanja i rada, svi smo ponosni na to. Želeo bih da se zahvalim svima koji su na bilo koji način doprineli razvoju toplane i čestitam naravno zaposlenima na ovom jubileju. Što se tiče toplane, ona je tokom ovih 50 godina prošla kroz različite razvojne faze, bilo je određenih uspona, padova, nije bilo velikih još, naš slogan je grejemo i trajemo i nadamo se da ćemo u tom duhu i nastaviti. Biće oformljena i radna, i stvari treba da se odlukom Skupštine grada Subotice oformi radna grupa koja će preispitati tarifni sistem toplane i ja mislim da će na sledećoj sednici ili faktičku nastavku sednice to odluka biti doneta od strane većine odbornika Skupštine grada Subotice. Ja se nadam da će sledeću grejnu sezonu da se oformi jedan novi tarifni sistem koji će biti blagonakloni prema potrošačima, a s druge strane će biti mnogo blagonakloni onima koji štede energiju, a ne kao što je po mnogima danas važeći tarifni sistem.